Poštovani gledalci, veoma nam je drago što ste i večera sa nama u ovoj 37. slagalici u 95. ciklusu. I sada je red da vam predstavimo naše večerašnje takmičare. Njega već poznajete, ukoliko ste gledali slagalicu prethodnih dana, Pavle Škorić na poziciji plavog takmičara i sa 5 pobjeda do sada. Dobro večer, Pavle. Dobro večer. Jeste dobro? Odlično. Vaše 6. učešće, pretpostavljam da ste poprilično opušteni. Jesam, sad već baš skroz. Dobro, znači očekujemo najbolje od vas večeras. Probat ću. Ja vam želim mnogo sreće, Pavle. Hvala. Njegov protivnik ujedno je naš crveni takmičar i Marko Ilić. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste, Marko? Dobro. Ili ima treme malo? Ima. Malo ili mnogo? Malo više. Dobro. Hoćete da nam se predstavite za početak? Ja sam Marko Ilić, dolazim iz Kragujevca, studiram Prirodno-matematički fakultet, odsek informatika. Na kvizu prvi put? Da. Sedite slobodno, upustite se, bit će sve u redu. Poštovani gledalci, to je naš takmičarski par za večeras. Idemo odmah na prvu igru, a to je, kao što znate, slagalica. U prvoj igri Pavle prvi bira slova. Da vidimo. Stop, stop. Slova su P i... Stop, stop, stop. L i... Stop, stop. R A. Stop, K i... Stop, stop. V U R T. Vreme. Vreme nam je isteklo. Pavle kaže... 10 slova. Šta vi kažete? Isto. Odlično. Pavle, da vas čujemo. Prikrivati. Prikrivati vaša? Takođe. Ovo je bila i naša reč. Sada poeni idu Pavlu. Sada vi birate. Neka bude još jedna reč od 10 slova. Može? Plavo. Izvolite. Stop. Stop. Markova slova su Stop. Mč. Stop. Ež. Stop. Stop. Iđ. Stop. Stop. It. Stop. Stop. Na. Stop. KS, vreme. Nemamo više vremena, Marko, imate reč od... 4 slova. Šta vi kažete? Da provam 6. Izvolite. Kameni. Kameni, je li tako? Da. Vaša je bila... Mače. A naša reč ima 10 slova i to je reč semantički. Naši takmičari sada očekuje druga igra. Igra Moj broj. Počinjete vi. Stop, stop. Stop. Broj koji se traži je 137, a možete koristiti stop. Brojeve 5, stop. 4, 6, stop. Stop. 5, stop. 10 i 100. Vreme.
Da vidimo da li naši takmičari imaju tačan rezultat. Pavle? 136. A vi? 100. Izvolite, Pavle. 100 plus 6 puta 5 plus 10 minus 4. Vama još 10 poena. Mi smo do tačnog broja došli na ovaj način. U zagradi 100 plus 10 puta 6 podeljeno sa 5 plus 5. Idemo na drugi deo igre da vidimo da li će sada naši takmičari uspeti da dođu do tačnog broja. Marko? Stop. Stop. Broj koji se traži je 568. Stop. Možete koristiti brojeve 5. Stop. 1. Stop. 8. Stop. 3. Stop. 20. Stop. I 100. Vreme. Može? Može. Prekidamo vreme, odlično. Marko, da vas čujemo. 5 puta 100. Dobro. Plus 3 puta 20. Plus 8. Prvi poen za vas, Marko. Mi smo računali na isti način. Treća igra je korak po korak i sada čitamo prvi korak za vas, Pavle. Može? Može. Ima svoje vode. Izvolite. Dalje. Marko? Dalje. Evo drugog. Može biti pokretni. Izvolite. Dalje. A vi? Dalje. Korak broj 3 glasi ima svoj pad. Izvolite. Slobodan. Ne već. Dalje. Evo četvrtog. U naslovu poznatog filma na njemu je konjanik. Pavle kaže? Dalje. Marko, vi? Dalje. Evo narednog. Ima ga automobil. Izvolite. Dobro. A vi? Krov možda. Krov, odlično. Poeni za vas, a poslednja dva koraka u ovoj igri glase. Ima svoje grede i članovi porodice žive pod istim. Krov. Lepo ste se snašli u prvom delu igre i sada idemo na vaš deo. Može, Marko? Može. Evo prvo koraka. Dala ime jednom našem popularnom nedeljniku. Marko? Dalje. Šta vi kažete? Nin. Ne, idemo dalje. Dala je ime i dečijoj predškolskoj ustanovi. Izvolite. Možda Neve. Ne već. Poletarac. Ne, idemo dalje. Može biti rođendanska. Šta kaže Marko? Dalje. A vi? Dalje. Evo narednog četvrtog. Može biti i za celu porodicu. Marko, kaže? Dalje. Šta vi kažete, Pavle? Dalje. Idemo na jedan lakši korak. Često se pominje uz razonodu. Izvolite. Igra može. Ne već. Da nije skandinavka. Nije, idemo dalje. To može biti igra, hobi, rekreacija. Marko? Dalje. Pavle? Dalje. Otvorit ćemo najlakši korak. Neko će je nazvati žurka, a neko parti. Izvolite. Proslava. Ne već. Zabava. Zabava. Zabava je pojem koji smo tražili. Igra je skočko i da čujemo odmah koju... Pavle, koju će nam kombinaciju Pavle reći? Izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. Dva pogođena. Skočko, skočko, pik, pik. Ništa. Herci, tri tref. Da vidimo. Tri pogođena. Karo i tri tref. Tri pogođena, jedan nije na mestu. Herc, karo, tref, tref. To je to.
Odlično. Dobijate poene, Pavle. Marko, izvolite. Hvala. Skočko, skočko, tref, tref. Dva pogođene nisu na mestu. Tref, tref, pik, pik. Jedan pogođen. Tref, herc, herc, skočko. Dva pogođene nisu na mestu. Karo, tref, skočko, karo. Tri pogođena. Karo, tref, skočko, zvezda. To je to. Marko, i vama poeni u ovoj igri. Evo i igre znanja. Krećemo do ovog pitanja. Iz kog jezika potiče reč špilja? Tačan odgovor je iz grčkog. Idemo na drugo. Dopunite naslov Wagnerove opere Rajnsko. Zlato. Idemo na treće pitanje. C2H5OH je hemijska oznaka za jedno jedinjenje. Koje? Pavle? Etanol. Ili etil alkohol. Da, idemo na četvrto. Prema rimskoj mitologiji, čija majka je bila Rea Silvia? Tačan odgovor je majka Romula i Rema. Evo petog. Čulo ukusa nalazi se u sluzokoži jednog organa. Kojeg? Izvolite, Pavle. Jezik. Tako je. Idemo odmah dalje. Koju titulu imaju monarsi Katara? Izvolite. Kralju. Ne već? Šejk. Titulu emira. Idemo na pitanje broj 7. Ko je napisao pesmu Emina? To je bio Marko. Aleks Šanti. Tako je. Idemo na osmo. Kako se zvao italijanski glumac Ventura? Izvolite. Ajs. Lino. Idemo na deveto pitanje za danas. Iz kog jezera ističe Neva? Ističe iz jezera Ladoga. I poslednje pitanje glasi. David De Gea je golman fudbalske reprezentacije. Šta kažete? Španija. Tako je. Sigurna sam da mnogi od vas očekaju baš ovu igru. Pa evo i asocijacija. Krećemo od vas. A1. A1, voda. Bistro. Ne. Marko? A3. Nožica. Dalje. Koje je vaše? A2. Staklo. Čaša poda. Čaša. A konačno? Konačno vino. Ne. Birate vi, Marko? B3. Mesni. Narezak pod B. Ne. B1. Jutro. Pod B doručak. Tako je. Čaša, doručak, konačno. Jogurt. Jogurt, tako je. Rešenje kolone V grčke, rešenje kolone G fermentacija, konačno rešenje jogurt. Jogurt u čaši, jogurt se najčešće konzumira uz doručak. Grčki jogurt je gušći tip ovog napitka i jogurt se dobija fermentacijom mleka. Evo drugog dela. Marko? Hvala. B3. B3, senf. Zač. Ne, ko je vaša? B1. Kifla. Pod B, hot dog. Ne. B2. Hot dog. Viršla. Viršla, a konačno? Dalje. Idemo dalje, Pavle. A1. Biljke. Da nije konačno kobasica. Nije. Marko? A3. Bečaj. Dalje. Izvolite, Pavle. A2. Boginja. Da nije Hera. Nije. Marko, birate bolje. A4. Fauna. Flora. Flora, viršla, konačno. Crevo. Crevo, odlično. Rešenje kolone V čije, rešenje kolone G debelo, konačno rešenje crevo. Crevna flora, viršle suhomesnati proizvod u crevu, čir na crevu i debelo crevo. Naši takmičari su bili zaista odlični u poslednjoj igri, ali da vidimo koliko su ukupno poena osvojili danas.
100 poena okruglo osvojio je Pavle, dok je Marko osvojio 72 poena. Darodavac knjigu u 95. ciklusu je izdavačka kuća Službeni glasnik, koja je proglašena za izdavača godine na prošlogodišnjem sajmu knjiga. A danas Marko dobija dve knjige, knjigu Zelena istorija jedne boje, knjigu Manastiri Srpske pravoslavne crkve. Marko, bili ste dobri. Mogu da kažem najbolji u asocijacijama, ali dobri i u ostalim igrama. To dobro je bilo za prvi put, nije loše. Razlika nije velika. Nije. Tako da, eto, ovo vam, neka vam ovo bude priprema za sledeći put. Može tako? Može. Ja vam želim sve najbolje. Hvala. Vidimo se, Marko. Da, Pavle, mi se svakako vidimo sutra. Jeste zadovoljni današnjim pobedom? Naravno. Jeste se malo pomučili danas? Pa imao sam nekih padova koncentracije, nekih čudnih grešaka, ali dobro ispalo na kraju. I čestitao bih, naravno, protivno. Pavle, ja vama želim da se vi lepo odmorite, da sutra ne bude padova koncentracije. Sutra vam je sedma slagalica. Da. Vidimo se. Poštovani gledalci, ukoliko želite da vidite da li će Pavle dobiti i sedmu pobedu u ovom 95. ciklusu, obavezno se družite sa nama sutra uveče. Sve najbolje vam želimo. Prijetno!